Ma boli me kurac, ba šta se ja imam svađat s tobom? Doći tam do 10 sati, onda imam. Ne budem bio miš. Polo! Ne budem bio miš, ja sam sad lijepo rekao. Znaš ko mi se to možeš smijat? Neko što ubije. Dobro, ba ti, ja. Hoćemo Kenu, hoćemo Kenu. Šut. Kripto me neki bija jebem ti, ja. Šta ti pričaš na pejanu, ubio sam te. Ajde, jebijem ti kabal ovaj. I poštovani gledalci, brat i Mama! brat, znači rođena braća se svađaju. Uživajte. Nema bolan. Oj, majka. Tarik. Šta je? Kako su pol? Kripto neki bija, jebem ti majku. Rođeni brat. Nije radi Miša, tebi je Rođenom pa... bratu psuje majku. Šta bola nije radi Miša? Činaki me kripto. Kreta piš ne može, nije na Miša. Keno, brate, u Sarajevu, ano pare, brate. Nemoj nas Znači, više. ti ćeš tu. Do 10 sati ne budem bio. Ajde, nemoj. Ja sam upravo ga. Nije kako pitam će nikad. Eto ja sam se. Nemoj kikovat, ba. Joj, Mati Milo. Čupat Miša. Ama nisam! Kako me nerviraš, nije mi htjelo, halo, nije mi htjelo da se pokreće i ovako Nemoj ja Keno, djete dira. Jesi mogo prić zove da bo? Oj, debila, svega mi tuku. Oj, nemoj nas više. Ti sebi šta je malo jebate, Izađi iz sobe! Sjepuje Miš, sjepuje Miš. Ko je ovo, ba, ko je ovo? ovo malo. Čuj, stari, što Boga rola. Da znaš da neće. Sad je povna. Jebot ti majku. Aj, ba. Oj, oj, oj. On je trgo. Neće ni igrati. Jeboj ti majku. Stari je tu, let. Čemi, što je sad? Vidiš, ovako vidiš. Oj, majka. Pa sad siglo ti. Nemošaj, vidiš. Eto vidiš. Ovo, da to ti trzaj. Oj, Nebo zavoli. kaba. Oj, Bože, milija budala. Bježi! Al Maš, Bježi jebote ljudi! Nek svi znaju kakav si! Nek svi znaju dobre! User disconnected from your channel. Aj, pobjeg, gasi na kompjuter. Ja ne mogu više, ja ne mogu. toga kik.